Danas sam imao čast i zadovoljstvo da ispred Ministarstva zdravlja i u društvu predsednika opštine gospodina Vasića i direktora opšte bolnice u Pirotu doktora Ilića praktično i otvorimo renovirane delove porodilišta koje po svojim karakteristikama opremljenosti i kadru spada u red najboljih porodilišta u Srbiji, zaista može bude za ponos građanima Pirota i celog Pirotskog okruga. Sa druge strane, ovde smo obišli kompletno renovirano odeljenje pedijatrije. Da time i zaključim, ovo je uz mere koje preduzima lokalna samouprava u podsticaju na rađanje uz adekvatnu zdravstvenu zaštitu dece najbolji, najefikasniji način borbe protiv bele kuge i ja mislim da i ostali gradovi opštine u Srbiji, ostale sredine treba da se ugledaju na ovakvu praksu i da se povedu primjerom od Pirota.